Kakvu ponudu? Zlatnu. Da izađem iz krizu, rešim svi problemi i da obezbedim sebe mirnu starost. No. A šta je ponuđeno? Pare. Da te ocinkarim, da im kažem sve što znam o tebe. Evrići, jel? Evri. Ne Evrići, rođo. Evri. Da isprišam u javnost koliko si kopila da napravio, koliko od njih ostalo na ulicu, koliko u popravni domovi, čime si još upsio Pantića da poblesavlja se od člani u tvoju partiju, od koga si poručio, koliko si platio preteću poruku i da li si lično pogodio ambasadora Debelo meso? Ja ne mogu da verujem svoje moje ušte. On, kažu, ima da ne stane sa javnu scenu. A kako da ne stanem, bre? Ako neće politički, onda će fizički, ali ima da ga nema. Rođo, ozbiljno su te uzeli na zub. A ko? Ne smijem da kažem, opasno je. Pa ti baš tebe da nađu, rođo, bre. Znaju da si murniso. Kažu, bio si gazda Stojkoviću, gospodin Šovek, a sad si bankrot, doveo te do prosjački štap, a on živi u dvorac, jede morski plodovi. Ja? Što vole da kleveću, pa to je... Rekao, jeste, gospodo, on je mene zavio u crno i drugi bi ga prodao za mnogo manje pare, ali tu ima jedan problem. A koje pare? 200.000. Rekao, gospodo, problem je taj što sam ja čovek. 200.000 evra? Da. Rekao, jeste on mene zavio u crno, ali ja sam čovek i ja ne prodavam svoje rođaci. Jesi čovek rođao. Jesi čovek rođao. Živadinka, rođao. Rođao, bre, ti si čovek rođao sa veliko ć. Rekao, gospodo, mi smo rođaci i ja ne mogu tek tako. Rođaci! Nego šta nego rođaci? Izvolite. Živadinka, dva viskića donesi ovde. Rođaci! A da. Nego šta nego rođaci? A oni meni kažu. Šta kažu? Jebeš ti takvog rođaka koji gleda kako ti crkavaju krokodili i ne vrća ti dug. To kažu. Da. Na to, oni hoće da zavađaju, bre, rođo. Ja rekao, još su i naše babe bile nerazdvojne. Babe nećemo da pominjamo. Pa ceke, bre, rođo, bre, pa ja sam morao da im s nešto pariram. Z babe uvijek imamo neke glavobolje, neće babe da pominjamo. A oni kažu, ti si, bre, Stojkoviću za njega samo jedna obična krava muzara i ovca za šišanje. Što vole da zavađaju. Čekaj, bre, pa si tako rekao? Kad sam rekao? Kako, bre, kad, bre? Pa jesi mi slavno li vadu sa stala goveda? Ma jo, rođe, pa to šala. Šala? E, si rekao da je moja slika na svaku konzervu od goveđi gulaš? Pa šta je, no, rođe, pa šta, pa ti si za mene kazao da se ja djubreno opojeno? Jezušteni ljudi. Da je moj tatko Stanimir krao tvoji pilići. Rođe. Da je moja baba išla sa bugarske oficiri. Rođe, opet ti su... I to u okupaciju, rođo. Pa isti kažu za moju babu da je krala šećer u kocu. Pa krala je šećer i kašičice. Ona se posluži za slatko i kašikicu u džep. A isti kažu za mene da mi se napiješ krvi i to crne krvi, rođo. A što? Jesu ne ljudi. Pa šta to se događa u familiju, rođo? Familija ćanska, pa se posvađaju. Ali kad je stani pani, svi smo ko jedan. Šojću. Rođo, ja sam znao da si ti karakter, rođo. I da ćeš ti da kažeš ne. Šta će mi ti 200.000? Rekao sam, razmislit ću. A? Da. Rekao sam, gospodo, molit ću da razmislim. A u čemu da razmislim? E pa vidiš, Ojiću, ja sam čovek karakter. Ja imam obraz, ali imam i problemi. A ti imaš dugovi. Prema evidenciju u ovi računi, ti mene duguješ 72.420 evra, je tako? Pa ne, sad ovako napamet. Evo, računi pogledaj, sve je potpisano s tvojom ruku. Rako ti kažeš, tako kažeš. Neka, pogledaj. Ne, to, ja ti verujem, Rađo. Zvoli. Rađo, sve ti verujem. Evo, Šojiću, ja sam razmislio i evo šta sam smislio. Bolje da od tebe uzmemo vi 100.000, nego od njih 200. I onako si mi dužan još malo pa toliko. E? Ja ostavim karakter, sačuvam obraz, rešim problemi, a ti mi vraćaš koliko si mi dužan. Ja mislim to pošteno. I onda možeš lepo da me pogledaš u oči i mirno da spavaš. Ostajemo rođaci, idemo dalje. Je li pošteno? Ne, pošteno, rođo. Samo nešto mnogo ispalo, majko. Ali dobro, ne bude, šta